godišnjica Oluje, ja i dalje plačem svakog avgusta i tako dalje, priče, sutra će valjda biti ta godišnjica, mada i danas je već prvi napad bio i tako. Ovo je dobro samo za priču. Sad kad bi Hrvati rekli, ajde, evo, vratite se u Krajinu, a mi ćemo nestati negde, odselit ćemo se iz Hrvatske, a vi se vratite, bilo bi ko na Kosovu, svaki 8. se vratio. Ovako je ono, zbogom liko, zdravo Ameriku, umrijeću, zaboravit neću, ali ko je jednom osjetio Beograd, ko je jednom osjetio Novi Sad, više su u koju jebinu ne vraća. Možemo, plačemo, to slobodno, do mile volje. Kaže, Oluja 26 godina kasnije, Dušan ostao bez noge, ruke, bez doma, vojni invalid Dušan Vuković prisjeća se za ovo strašnog pogroma. Retki su takvi koji se prisjećaju pogroma. Kad sam radio pre nekoliko godina reportažu, to je bilo 917. godine. Otišao sam nekog tamo maja, ne znam kog maja, skupljaju se krajišnici u Kruševdolu, manastiru. Nisam mogao da nađem 2 sata nikoga ko bi bio spreman da u kameru govori o tome kako je bežao iz Hrvatske. Šta je doživao? To je nevjerovatno koliko se plaše da ih Hrvati vide negde, pa da ih zapamte, pa da im nešto uskrate tamo. Nevjerovatna stvar. Koliko po nama ovde smeju da se istovare pred kamerama, nemaju nikakav problem da se istovare po Srbiji, toliko po Hrvatskoj, boga mi imaju ozbiljan problem. Dosad neobjavljeni detalji akcije Oluja. 4 generala prodala Krajinu. Visoko rangirani obeštavac otkriva za Srpski telegraf, izdajnici sve vreme bili na vezi sa Hrvatskom tajnom službom. Tajne službe su uvek na vezi. To je objašnjenje. Nisu 4 generala, nego 4 oficira tajne službe bila na vezi sa braćom iz druge tajne službe. Ali dobro, mora postoji mit o izdaji. Da ih mi nismo izdali, da Srbija nije izdala, oni bi još sedeli tamo, uživali sve blagodeti života tamo i tako dalje, i tako dalje. Nego eto, mi izdatu smo. Ne dođoše Šumadinci, jebika. Sramota koja ne bledi, zločin Oluja. Hrvati su ubijali, klali i proterivali Srbe, a sad to slave kao praznik. Juče rekoh, njima je to praznik, nama nije. Bregalnica je nama praznik, Bugarima nekako nije. Mislim, takav je život. Nema tu neke velike ljutnje. Sad ja ne znam šta mi tu zameramo Hrvatima. Pobedili su i to je to. Godišnjica masovnog proterivanja Srba iz Krajine, Srbi pobegnu iz Knina kad Hrvati slave Oluju. Ja ne znam kako drugima, meni je vrlo mučno kad uvatim kukamo nad nečem. Vrlo mi je mučno kad slušam kukanje. Ja mogu da razumem pelo, mogu da razumem te stvari, meni je to okej. Mogu da razumem da ljudi žale i to, ali ovo preko novina, kuku, majko, ja, i onda kogod pozoveš za gosta iz Krajine, prvo zašto se uvati status krajišnika nije rešen i tako dalje. Večito ista priča. Na Kosovo i Metohiju se vratio tek svaki 8. prognani. Po dodatak se vrati svih 8, a ovako se vratilo onaj 8. Tako mora bude. Da, ne mogu da se vrate, ne daju Šiptari. Vratili bi se oni svi. Svi bi se oni vratili, nego ne daju Šiptari. To je to. Bože. Dobro reče dobri ljudi, kaže Milka, što se tiče naroda koji je došao iz Krajine u zbegovima, kad su vrli oficiri podlegli emocijama da im se ne uhvati paučina po stanovima širom Srbije, tog dela naroda mi je ipak žao. Teško je napustiti kućni prag kad si napušten i izdat. Oni koji su došli pre vojske, a takvih je pun kufer, u 2 ne bi stalo, od njih ima mučninu u stomaku. To njihovo proseravanje i srbovanje, učenje kako se voli domovina, valjda od one domovnice u džepu, od košulje tu negde blizu srca.
Možemo mi ovde se bunimo, kevćemo koliko nam volja, oni su zaposlili sve državne institucije, već su za 20 godina uspeli da steknu ogromno bogatstvo i stanovi, i kuće, automobile, i devojke, i unosne poslove. Pitamo se zašto se zapomaže baš ovih dana i priplakuje na Hrvatsku. Kratko rečeno, to rade nemoćne vlade i naravno nemoćan narod, tačka, kraj. Umro je Čečil, umro je Tito, a evo Kašiku sad baci glavni član žirija za izbor mis zapadnog Pomoravlja Lazanjski i čujem da je bio diplomata u pokušaju. Duki, Blagoja, ćao, Radoslav kaže, danas sam pričao sa Albancima iz Prištine, zamalo da kupi stan od Srbalja, koji ga već prodao komši, Tugo Srpska. Pa ne, Srbi za Kosovo uvijek imaju priču kao prodali smo pod pritiskom. Ja se slažem, strašan je pritisak da dobiješ 150.000 evra za imanje koje vredi 20.000, to je ozbiljan pritisak. I ne zameram im što su to uradili. Država Srbije je mogla da otkupi to umesto Albanaca, pa da bude da pripada državi Srbije. Ali država Srbija to nije uradila i to je to. I Albanci su to pokupovali, a Srbi sa Kosova, naravno, ljudi šta će? Prodali su što su mogli. I nisu, opet kažem, nisu pogrešili. Niko ne treba bude ljut na njih. Pojavila se nepristojna ponuda. S jedne strane imaš ponudu da prodaš nešto po 4 puta veći ceni na tržišne, a sa druge strane imaš odsečenu konjsku glavu u krevetu, recimo, i sad šta ćeš da radiš, pa prodaćeš. Ja bi prvi prodao, evo da kažem pošteno. Da mi se pojavi Šiptar i ponudi mi nešto, ja bi prodao. Ne bi prodao dedovinu, onu zemlju koja je od dede, ali sve drugo bi prodao, znaš, može. A opet, sa druge strane, kad bih prodao i otišao, nikada više ne bi zakukao za Kosovom i nikad ne bi pružio ruku za dodatak. Računao bi da sam namiren time što sam prodao nešto. Ali braća kako hoće. Dobreče, Nemanja kaže, Zoka Mihajlović, inače iz Loznice, samo igrom slučaja rođena u Tuzli. Brat od strica ima pekarski biznis u Loznici, snabdeva hlebom pola grada. Nije njima ni do zavičaja, za interes bi sve prodali. Nema veze. A ko od nas ne bi? Ti imaš u Srbiji na prvu loptu, znači bez da razmišljaš, imaš jedno 90% ljudi koji bi majku prodali za određenu cifru. Mi smo narod, raspali narod. To nema veze s Vučić. O, kako bi divno bilo da su nas ovakvi napravili Vučić ili Tito ili ne znam šta, nego nas tata napravio. I sad, imaš 90%. Onih 10% imaju različit stepen kolebljivosti unutar sebe. I to je to. Vidjet ćeš koliko će ljudi da proda u Loznici stanovi i kuće za Rio Tinto. Evo, ja prognoziram 100%. To će biti jedini ljudi iz Srbije koji neće protestovati. I sad država pravi dve ekipe zelenih, koje će međusobno da se svađaju i bore i tako dalje, već planira da napravi dve ekipe koje će međusobno se ujedaju i da zastupaju zelenu Srbiju. Samo gledajte kako izgleda, smejaćete se. Već se u ekipama nalaze ljudi koje UDBA već slala u neke druge ekipe i tako. Ali nema veze. Srbi će poverovati. Zorana Mihajlović je bila malo udata u Boru, prvi brak, ostaje nadimak iz tog vremena, dvocevka, nisam znao za to. I šta je sad s ovim? Čekaj, dale, da vidim šta se dešava s ovim, ne vidim te uopšte. Ajde, sad ću te pozovem. Ajde, pozovemo Taleta, da imam šta će reći. Alo, Milanče. Zdravo, Taško, gde si? Jesi dobar? Alo. Alo, čuješ? Ne znam kako me čuješ. Ja tebe čujem dosta dobro. Odlično onda, pošto meni malo odjekao, ali to nema veze nikakve. Zašto sam te pozvao i znam da sam možda upao, ali vidim, čitaš poruke ljudi. Nema veze, pričaj. Tako da, Nisi upao bez veze, nisi. Mene čudi da u ovoj zemlji još uvek nešto radi, da se još uvek nešto vrti. Veruj mi da me čudi, nije mi jasno kako nešto još uvek radi u ovoj zemlji. Mi bi se lako našli kada bi, ne znam, naši nam ovo rade, to rade naši.
Ja ne znam šta da radim. Oni uvode ovde, i mislim da nama bezbednost žestoko opada. Opada nam bezbednost. I znaš šta se samo plašim? Da će da se po Beogradu formiraju bande, da će formirati bande stranaca, ovih onih, razne bande. Znači, pošto imaš u Americi MS-13 koje je tamo ona meksičke bande koje su se raširile po celom SED-u, znaš. I zovu se 18s, ne znam, MS-13 i ubijaju ljude, show prave, ljudi se zentaju, ono, najstrašnije. Ali to je išlo postepeno, po etapama, tako se bojim da će i kod nas, isto kao i kod njih, da nam uvedu Ameriku uživo, ono, da nećemo moći biti bezbedni nigde, znaš. Ćeš imati crnce sa kapuljačama po kraju, ono, da ti hodaju noću, da, mislim, nije dobro uopšte stanje, ono, sa tim strancima. Nije dobro, ali to spada, pazi, to je u logici da će se to dogoditi, to je u logici zbivanja da će tako biti. Mislim, znaš ono kada, ne kažem ja da vidim, ne znam, bolje ali vidim bolje od mnogih, vidim stvari, znaš, nekad da objasnim, ali vidim po rengenu, vidim što se dešava. I ti ljudi su veoma, znaš ono kad te udari jeza po glavi, ono, naižiš se na glavu, na lobanj, ne na kičmu. Da. Koliko su zli ovi ljudi što. Razumem. Koliko su zli i pogani ovi što vladaju sad. Koliko su pogani. Čini, kao da se formira, mislim, ovo ledi im se od ovih od ovih ćelavih grdosija koje su angažovali, od ovih bandi, to je meni strašno. To je novi moment, znaš, u Srbiji, to nije bilo. I za vreme Slobe, koliko se ja sećam, nije bilo. Nema veze, pa... Neće biti drugog rešenja nego da se suprotstavimo tome. Po bilo koju cenu, po cenu da policija nas hapsi, što će se i desiti. Znaš, ali kad te dotera dotle da nemaš gde je, to ti je to. Pa, morat ćemo se tući. Znaš, mislim, po cenu ne znam koju, nek se desi, šta sad radiš? Niko nije večan, mislim, i čovjek mora se suprotstaviti, pa kako padne, ako dotle dođe, došla je. Ali, da li ti vidiš isto ko što ja vidim? Vidiš, verovatno, mislim, ali ti vidiš možda i ogoljenije nego ja, ali si nešto zabrinuo. Ali, ja vidim da oni štite poredak zla zapravo. Policija je angažovana sa tim ćelavcima i tim ološima da štiti poredak zla. Policija kontroliše te ćelaci i ološi. Policija ih i šalje, pa šta misliš, kako se oni provlače, ti stvarno misliš da policija ne zna za to? Pazi, ja sam tebe jednom pitao na četu, sam te pitao, sam porekao. Pitao sam te da li možda mi kažeš, jer ti nisi to, vjerojatno si bio politički korektan, vi ste da kažeš ko su ti ljudi, ko su, ne koja je banda i tako dalje, nego ko su tipovi tih ljudi, da su to tipovi koji dolaze iz krajine Kosova, razumeš me? Neki jakseri su teški, znači neki kockaste, kićoglave glave, napeti, nervozni, i nose obaveznu torbicu preko ramena, znaš ono, i onako špioniraju sve živo i paranoični su. Ali to su tako napeti ljudi, to su nervozni ljudi, ali imali su neke kodekse, imali su nešto. Ovo su sada potpuno amoralni, neki beskrupulozni ološi, ovi su imali neka pravila, znaš. I bili su ovako više malo gradski tipovi. Ko su ovi što su... To jeste, to je tačno, počinje i među njih da probija folkloroidnost, onako, počinju da se pojavljaju neki tipovi koji su stvarno, teška seljana. Tako, seljaci, teški, znači, ja mogu ti kažem šta se priča. Svi znaju nešto, mislim, ja mogu ti kažem šta se priča, ali, i šta čujem, ali ja ne verujem mnogo u to, da su to uglavnom Kosovari, znaš, i da su oni tu... Znaš, međutim,